Ko se dere, Tomina? Teško. Hoće da pokušamo da ne pričamo. I da vidimo ako nam bude teško. Par dana da osjetimo da li nam je teško. Eto, sad si smrad, malo priolo, sad klošar. Ti mi je najgorim imenima. Da što jesi, bezobrazan si, ovo što sam spao sad. Ti kažeš sad meni da ne pričam. Sad si se setio to da mi kažeš. Hoćeš da pričamo? Ne znam. E, pa, šta da ti kažemo, šta? Ti se sporadaš sad. Niti ne znam šta ćeš, priznaj. Ja ne znam šta ću od muke. Ja isto. Ne, znaš šta? Znaš li smo mi u istim problemima? Nismo. Jesmo, majke. Nismo. Jesmo. Nismo. Ha. Ne. Jesmo. Ni u sličnim. To je istina. Ja sam u gori mnogo. Ti imaš svoje probleme u glavi, a ja imam problem zbog tebe. U glavi? Svakako. A reci mi, hoćeš da budeš tu dok ne zaspim, da vidiš da neće pre neka sranja? Ne. Dušo, mala srka, sreća. Ti mene ne razumeš. Pa razumem. Ne razumeš. Kako te ne razumeš? Je puder, jel? Nema veselja, nakon... Ne, ti mene ne kapiraš, kulim ti se, ti mene ništa ne kapiraš. Kako te ne kapiraš? Ništa me ne kapiraš. Ti misliš da se ja zajebavam, pa onda ne misliš da se zajebavam. Ti, u stvari, ti si igraš sa mnom. Ba, dobro, jes malo da se igra. Ne mogu jel da kažem. Radiš to? Pa, kroz neku šalu, da. Kroz šalu, ali ne bih volio da se igram onako, kako ti misliš da se igram. Dobro. To sam, da, i šalim se, ženo Božija, šalim, sprdam se. Kroz igraš, ne igram se. Ti ne znaš kako se igra. Prva stvar da ti kažeš. Dođi ka mene, dođite zagledom jednom, ajde, hoću da idem da ledno spavam, ajde. Odi, ajde, nemoj da si na kraj srca, ajde. Joj. Nisam dobro, majke, joj, nije mi dobro. Dobro, dođi, ajde. Brate, nije mi dobro, majke. Baš se loše osjećam. Ajde. Baš mi je teško, majke. Sad je teško. Teško. Ti meni kažeš dođi da te zagrlim, pa, ili da nećeš da me ti... zagrliš, jebi se. Da, isto ko što je ispalo ono na onom klipu, ja tebe molim da ti mene zagrliš, čuj. Jao, baš tako. Šta? Nije mi dobro. A ti svesna da sam ja ovdje ispala paćenica koja tebe moli kao za seks, a ti mene odbijaš. Jesi ti svestan toga? Ne ovdje, nego u celom svetu. To ljudi gledaju napolje. I sad ja kad izađem odavde, meni će da kažu jao, ti si ono što je molila Janjuša za seks, a on nije hteo. Da, narod jedva čeka da izađeš ti i da ti to... Narod jedva čeka da ti izađeš i da ti to kažeš. Ti praš ono normalno. Da. Si ti stvarno normalno? Ja sam normalno. To će narod tebi da kaže. Jesi uzao ti možda ulje ono neko? Aha. Hotelu. Ne, sutra. Gde ću sad, moja ružo, kad na srcu leži trn? Na polju, mrako djavo, ja u duši više crn. Nikome neće, ni na čiji ne smem prag. Gde ću sad, moja ružo, niđe nikom nisam drag.
ni na istok, ni na zapad. I ti se sprdaš. Stvarno. Na severni jug, niđe, niđe, bez tebe se vrtim još u krug. Kako bi ti reagovao da ja nađem tačku? Nina, šta kažeš? Kako bi reagovao da ja nađem tačku? Pa direktno bi otišao sad tamo i... Slavio bi. Ne bi slavio, ne bi, meni ne bi bilo dobro, sigurno. Da. Ja ti kažem da mi ne bi bilo dobro. Ja mislim da ja ne bi jeo dva tri dana. Ajde, ne se. Bilo bi te mi teško, ja. Bilo bi ti teško. Bilo bi mi teško. Opet lažeš. Ajde, dobro, ajde, lažem se. Stvarno bi ti bilo teško. Kako bi? Pogotovo ovde da nađeš neku dečku, ja bi poludio. Da, opet lažem, prekoliran tu jedan. Vidiš, smeješ se. A? Pregleda moj pokret. Ko? To kao da ne, ne. Jo, bre, Brandon, ne batalim života. Na tebe nije ljubomora. Baš bi mi bilo teško, pičku, mate. A, je li imaš u planu neko? Ne, u planu nego me zanima. Ja bi izludio tada. A opet lažeš, bre, folirantu jedan. Pa dobro, bilo bi mi baš teško jebote. Šta lažu, šta da ti kažem? A tebi, Sara? E, ljudi moji, šta je ovo, brate? Ajde, zakuni se. Sad da nađeš dečku u ovom trenutku. Sad u ovom trenutku da ga nađeš. Za sad je 2-2. Janjuš, stari je mlađi iz Gramova. Stari je. Stari je. Stari je. Stari je rekao. Znači, ne pregleda ništa. Vredo mi stavio ili mlađe tamo? Ajde. Da, bilo bi mi nekako bi se osjećao u ovom trenutku, bi mi bilo onako... Ma, u stvari, šta bi mi bilo teško? A vidiš? Ne mislim u tom fazonu. Ne bi mi bilo toliko teško zato što bi shvatio da me nikad nisi voljela. Znači, ne bi ti bilo teško? Pa da, shvatio bi da me nikad kao što... Znači, da te boli u... Da te bi isto sad, da li ja bila s nekim ovdje ili ne? Pa, posle svih mojih situacija o životnih iskušenja... Dobro, pitam te iskreno, jebote, nemoj da mi okolišeš. Pa dobro, sad kad bi naša dečka, ne znam koga. Pa nekog. Pa bilo bi mi ono, šta znam. Ne bi mogu to da podnese. Pa lažiš, bre. Lažiš. Ne lažiš. Ne lažiš. Kad sam ja slagao u životu? No, lažu pre kad zinaš. Dobro, ajde. A ja kad sam ozbiljan, kad sam ozbiljan, ozbiljan sam. Kad sam ozbiljan, ozbiljan sam. Znači, smetalo bi ti. A kad bi našao nekog najboljeg druga? E, kad bi našao najboljeg druga, to već ne znam kako bi podnio to druženje. Ozbiljno? Da. Stvarno? Dobro. Družit ćemo se. Bićemo tu, bit ćemo jedno uz drugo i to je to što da radimo. Iz Prijepolja smo. Nisam dobro. Hoćeš da ti kažem najiskrenije šta bi ja najviše volio? Šta? Sa kim da budem i šta da budem? Sa svojom ženom. Jebo mi pas, majku. Da mi je tu, da sam tu bio pametan, ko što nisam, napravih sranje. Mesto da uživam, da znam da kad izađem odavde, gdje idem i kako idem. Ja treba sad odavde i da izađem opet da vidim gdje ću, šta ću. Prošle godine isto tako. Ako želiš, mogu ja da ti pomognem u domiću te. Prošle godine isto tako, gdje ću, šta ću. Ja bi to najviše, ja kad vidim ovo šta se izdešavalo sve, dragi Bože, meni nije dobro. Majke mi, ajde spusti sve zebancije. Ja kad vidim šta sam ja čoveče napolju sve preživeo, bre, jebote i šta se meni sve izdešavalo, ko je to budalaštine, da neko dođe da mi ovde palamudi kako je ucveljen, kako je tužan,
kako Bože vidio snima kako sam ja tebe ovako zagrlio kao, znaš, neko, ovako kao, znaš, kao jebote, znaš, kao vidiš šta mi uradio i glumi tu folirante tog, znaš, pranje neko. Znaš ti da se meni to gadi sve sad? Evo ja sad ozbiljno, ja sam sad iznervirao. Ja mogu da se sprdam s tobom, zajebavam kao što zajebam sa svima. E pa ne možeš samo... Ne, vidi, ne radi se, šalim se, zajebavam se, nije to problem. Ja sam takav. Ali ja kad vidim to, šta ja sebi dopustim? Razumeš? Koliko sad? Razumeš ti, znači, koje je to bezobrazluk, koje je to, koje su to, koje je to bez, koje je to bezobrazluk, koje je to ono najgore nešto, što to više nema nikakvog smisla, majke. Dobro. Znaš? Nemoj da se ne. Ja ti najozbiljnije kažem. Znam, životam, dobro. Ja bi sad iscijepao ovo. Sad, dobro. Boga mi, eto, šta je, da li je mogu da neko te, da tebi neko toliko pravi, druže, napolju, bre, doživeo debakl i zbog čega na kraju, druže, da dođe neko ovdje da se sprda, samo da me ugrebe, da se jebe pored mene, da sve to radi i napolju da se jebe i dođe ovdje i kao, jebote, vidi kao, je, zamisli jebote, zagrlio je u krevetu, znači, nema više, ne želim da ga, zamisli ti ko je to, ko je to, stani pričam ti sad kad pričam, iskreno pričam, zamisli ti ko je to pakao, šta se meni desilo u životu i sad šta ja, sa kim ja više da budem u životu? Ajde, ozbiljno ti kažem, sa kim, sa kim, šta će sutra, kome ću ja šta da uradim? Dobro. Šta ti je, druže, razvedem se, bre, majstore, da doživim da mi djevojka kaže da je bila sa mnom u ponedjeljak, a utorak s drugim. I kao njih pravi me budalom. I dođe ovdje i sve to, ja doživim i ajde sve normalno i neko kao, zamisli, pravio si svadbu, igrao si prisno. Kao i dođe da me neko grebe i to. Jel ti razumeš to? Dobro. I znaš kao šta mi treba, šta da radim, bre, više, druže? Šta? Misliš da mi je lako da odgovorim na te? Meni je žao što se ti možda osjećaš tako. Dobro, sad. Ajde, nemoj da me žališ. Dobro, okej, okay, znači, žao. Nemoj da me žališ ti. Šta ti ima mene da žališ? Šta ti dereš to sad? Da, evo derem se ja na tebe. Šta je problem? Ti povisila se sam to, ni? Dereš se na da, mene? Da. Što sam iskren, što ti pričam, kako se ja osjećam? Ne, nego kažem ti kažeš meni je tebe žao. Dobro, nemoj da me ne, ne, ti bude mene žao. Sad zbog, meni je žao mene, svega. Ne. Dobro. Ne moraš ti da me žališ. Ja treba naš. Aj, daj, nemoj da me zajebaš. Žao ti. Dobro, nije mi žao. Nije mi te žao. Nije mi te žao, tako treba da ti bude. Evo, nije mi te žao. Hoćeš da ti kažem, nije mi te. Nije žao. Dobro. Hoćeš tako da ti kažem? Kako ti bezobrazno? Ja sam sad bezobrazno. Da, jako što ti pričam, kako se osjećam. Izvini, pričam ti. Jako si bezobrazno što mi pričaš neke stvari, a znaš kako se ja osjećam prema tebi. Šta osjećam, tačnije, jako ne pričam, pričam stvarno kako jest. Dobro, ja tebe dobro, onda nećemo se družimo. Nećemo da se družimo. Nećemo se družimo više. Nećemo se družiti s tobom. Nećemo se družiti nikad više s tobom. Nikad više. Nikad. Nikad više u životu neću progovoriti s tobom reći. Ja vidjet ćeš. Ja vidjet ćeš. Dođite za vrlo. Neću da me grliš. Neću da me grliš više nikad u životu. Ne možeš da me grliš, jebi se. Sad ti mi da se jebi.